moguće preglede. O teatra. Ja sam čisto. Ti ga smažem. Slušaj. Smrde ko džavo, jel da? Slušaj. Kao džavo smrde, jel da? Šest puta peglu da bacim. Pitala sam, hoćete srediti kupatilo ili nećete? Ako nećete, ja ću. On šest dana govori da će srediti kupatilo. Pa on govori, ja sam već pitala, a on kaže, mi ćemo srediti. Ako ga ne sredite još danas, ja sutra onda sređujem kupatilo. A vi kako hoćete, ja to radim zbog sebe ili se kupam i ja tu. Prema tome, meni Mića kaže, kao ćuti sam. Šta da ćutim? Šta da ćutim? Ja sam oribala kupatilo, bilo je sjajno. Ne, meni kao, hajde, šta sam uradio? Ne. Ja vama dajem medijski prostor. Čekaj da ti kažem. Ja sam dajem ljudima da se istaknu mladim. Alo, pa boli me dupe za to. Nego reč je bilo, jer nije bilo, znaš koliko njih na sastanku? On kaže tvoj drug Miki Ondo, kaže pomoraži. Nije tačno da sam ja. Alo, pa neka si odnao, to je tvoj, nije neka. Imam pomoranđe kupio kod Luki. Pa okej, i da si uzeo i da nisi, to je tvoje, vi ste pobedili. Ja se ne ljutim, nije stvar u tome. Ti, Miki, ne znaš, ti provedeš tu, veruj mi da ne znaš, neke stvari propuštaš. I ne znaš. Deliš i šakom i kapom. I te kako. Pa evo da ti kaže, izvini, nek ti kaže, alo, nek ti kaže Bora. Nek ti kaže, imam koliko puta sam mu i dala meso i kad sam kuvala i kad sam... Ajde, sve što sam uzela, ja sam podelila ko se našao tu. Nisam uzela, sakrila se negde i pojela sama. Nikada to nisam uradila. E, pa prema tome, kažem ti da propuštaš mnogo, ne znaš neke stvari, jer si većinom tu ili si tamo bio i to. Ali, brate, pikavac jedan i onda on pričao o mom, kao, znaš, počeo nešto o honoraru. Jebi se ti da nije tebe. Za šta bi bilo? Pa nije dobro. Nemoj se bavati. Bila bi šutka nogom u dupe. Ne bi, nije tačno. Ti, Miki. Zanimljiv je Bane. Je, jako je zanimljiv. Jako, pa daj, molim te. Zanimljiviji je Bora 1000 puta. Nemoj zezati. Bora jeste, ali dobar i Bane. Pa ne, ali ja ne razumem šta mu to treba. I onda mi on kaže, a, to zato, znaš, kao, što si dobila budžet, ma nije uopšte. Ja imam para, ne radi se o tome, ne mora mi dati ništa. Ni to nije bitno, shvataš? Bitno je, kogod ti dao mali budžet, najebale si mu se keve. Ma kome sam, daj, molim. Svaki put popiziš kad dobiješ mali budžet, nemoj se para. A daj, molim. A imaš najviše para, uvijek. Ti kaš, zašto ja radim? Ne, ali je bezobrazan počeo, znaš, kao nešto... Zamisli, usprostavio. Pa ne, nije to. Ja mu kažem danas... Saška, tebi ne smo nikom da kaže, dečko je makar iskreno ti rekao šta misli, i drugi to misle, ne smo da ti kaže. Ja sam jedina budala koji ti suprostavljao, pa sam najbo. Ne smo nikom da ti kaže, bojete se ili će biti bijeni ili ćeš im sve sakići. Da, si ti normalna, koga sam ja ovdje prebila. Bojete se, ljudi, si ti normalna, bre, Miki. Pa boj, neće da im se nakačeš na vrat, ko je lud, ima tebe za vratom, taj nije, taj možda ide kući da ode slob živaca da dobije. Pa šta što sam se ja pomirio s tobom? Ne mogu više, pobedila si, priznajem. Predajem se. Stvarno me iznenađuješ. Ti si s tobom, ne možeš, ko s tobom izaš na kraju duelu? Ti nadglasaš, ti ne jebeš živu silu, ti ko iz mitraljeza pucaš da ljudi... Ko je dobio tebe u duelu, u razgovor? Niko! Ti kreneš, ti nema... Priđeš, unosiš u facu, pričaš, tučeš, šeskaj, taman taj da zaustiš, molim! Pa ne, evo, danas ti nisi opet bio. Danas, kad je bio sastanku, nisi bio na sastanku. Ovo prokiram, nisam bio. Nisi bio. Ali ja mu kažem, Bane, ti si vođa, ajde rasporedi, barem pokušaj. Ja uzela tamo da čistim, tela sam da skupim ovo, vidim tamo ono, crvi će izaći iz onih kosti i ono što se... I krenula sam to. I onda dolazi sastanak i ja mu kažem, ajde, rekao, pokušaj barem da rasporediš da ko će šta da radi, neko će, evo, ja ću prva, ja sam htjela prva. On raspušta sastanak, šta me briga. Mislim, i jednostavno on je kao, ma šta me boli, ajde. I onda kad je došao proga, onda je mogo, onda može, eto. Ostalo, baš me briga, ne zanima. Što ga ne prebiješ? Šta? Prebij ga. Da. Jača si ti od njega. Kad si stukla Eru, možeš i njega. Pa mogu ja. Svašta mogu. Ko zna šta će do kraja biti. Daj Bože da odem što pre. Jer će biti svašta. Govno jedno malo. Pikavac jedan. Pikavac jedan. Žurim. Pa žuriš. Ceo život i san žuri.